Dobro jutro, gledate jutarnji program. Evo, svi smo lepo u belom. Pričamo o karate klubu Žandarmerija. Moji gosti, Iva Mikić, dobro jutro. Dobro jutro. I Nikola Malinović, dobro jutro. Kako ste, deco? Dobro smo. Jeste se naspavali? Jesmo. Mogla bi još? Pa da. Evo, Ivo, da mi kažeš zašto karate, malo si igrala folklor, pa si se predomislila. Što si se predomislila? Pa, zato što mi se to nije svidjelo, jer je moja učiteljica koja me je učila stalno je vikala i onda nisam htjela više da igram. A kad sam došla na karate, trener tamo nije vikao i on je bio dobar i nije puno galamio na nas. Ninko znači ne galami? Ne. Čuti i pokazuje? Pa... Je strog? Nije strog. Nikola, zašto si se ti odlučio za karate, pa, a ne recimo šta ima tamo na busijama, folklor pa, i futbol? Drug mi je počeo da trenira karate, pa mi je pokazivo šta sve radi, koji potez i onda se meni se to tebi svidio. Se tebi to dopalo. Da. Ti imaš 12 godina, ti Ivo imaš 8 i dosta ste medalja osvojili. Ajde Nikola, reci mi šta si se osvojio, gde ste sve bili? Pa sad je bio Kup Srbije, tu sam u Novom Bečeju, tu sam osvojio 3. mesto. Dobro, koliko se trenira? Koliko dnevno imate treninge? 4 puta nedeljno. Misliš da je to dovoljno ili bi moglo još? Pa dovoljno. Ivo, gde si ti sve bila, šta si sve osvajala? Je li ti teško to sad oko vrata? Koliko toga ima? Mnogo tih medalja. Gde si sve bila? Bila sam u nedelju, to jest juče, sam bila u Lazarevcu i tamo sam osvojila 5. mesto i bila sam na Kupu Srbije, tamo sam bila prva. Lepo, bravo, čestitamo. Jel devojčice vole karatiste? Pa, vole. Jel te nešto pitaju drugari u razredu kad recimo osvojiš neku nagradu? Pa, pitaju koje sam osvojio mesto i to, tako. Ili tebe nešto pitaju, drugarice, drugari, pa, ponosni što si ti osvojila te lepe nagrade? Da, jesu. A i mama i svi u mojoj porodici su jako isto ponosni. Dobro, a neko je najponosniji? Deda, je li tako? Deda. Hoćemo da ga pozdravimo? Da. Kako se zove deda? Deda se zove Momčila. Dobro. Hoćemo jedan dan da idemo sa dedom u Rusiju? Hoćemo. Dobro. Nikola, treniraš, eto, dolaziš na trening, jel hoće drugari da dođu? Kako se družite na treningu? Kako počinje trening kada Ninko dođe u busije? Pa prvo skupimo se, presvučemo se i onda čekamo 5 minuta dok mlađi ne završe trening, pa onda počinje borbe. To je plavi pojas? Plavi, ali da. Tako? Ti imaš, Ivo, crveni? Da. Dobro. Da mi kažeš, eto, tu recimo nagradu, medalju što imaš u ruci, šta je to? To je prvenstvo Beograda. Malo neobično da devojčice igraju karate. Ili pa, ima još tvojih drugarica u klubu? Da, ima, ali obično sve devojčice koje su u mom klubu rade, to jest samo jedna radi borbe, a sve ostale su u mlađoj grupi, samo 2 su devojčice i 3, 4 u ovoj grupi gde mi radimo stari karate. A šta volite se karatea kada ne trenirate, šta volite? Pa, jeste malo na kompjuteru? Da. Ili malo više? Malo. Malo. Jel voliš da si na kompjuteru? Nema lutaka, samo karate i, ili? Pa samo karate i škola, zato što meni kompjuter ne radi, imam laptop, ni to mi ne radi. Pa šta se pokvarilo? Pokvarila se. Pa dobro, može to se popravi ili se to neće popraviti? Ne, nego nema interneta. A nema interneta. Da. Dobro. Jel nešto najavljujemo, jel ima neko takmičenje uskoro, jel idete negde, jel se pripremate, radite? Pa ne. Ne? Jel se pripremate, hoće biti neko takmičenje, jel se pa, zna? Sada smo se odmorili od takmičenja. Aha, odmarate se pa se pripremate za nova takmičenja. Da. Koga pozdravljamo? Učiteljice, u dedu smo pozdravili. Hoćemo još jednog dedu da pozdravimo. Mamu ću pozdraviti. Mamu i porodicu. Hvala što ste bili moji gosti, želim vam puno uspeha. Dođite mi sa medaljama, nije bitno da li su zlato, srebro ili već koje, budite vredni, slušajte svog trenera i kada osvojite nešto, da mi opet dođete, važi? Da. Hvala lepo.